ugla delovao njegov povratak juče i ceo jučerašnji dan. Pa znate šta, u subotu sam pisao jedan tekst za naše novine koji se zove Francuski koji je došao u izuzetno jakoj delegaciji 35 prije. Nažalost, i dobre stvari kao što su dolazak Francuza koji prvi put došao. Hvala našoj gošći. Da, sa kojim ćemo razgovarati nešto kasnije. Tako je, pričat ćemo za koji minut sa njom i predstavit ću vam novu pesmu i najnoviji spot ovde kod nas u jutarnjem programu. E, dok ne krenemo sa tim razgovorom, malo ćemo da kuvamo. Dragana je ovoga jutra sa nama i spremamo špagete bolognjeze. Mi smo odlično, da. Mi smo odlično, nego reci nam da li će biti odlične i špagete bolognjeze. Ako ja spremam, ovdje će biti. Otkri nam tajno sada. Kako? Nama razgovarat ćemo za nekih sat vremena. E, Viki, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas. Dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? E, moram da vam kažem da pozdravim ove ljude koje je pripremao. A pošto će sajt biti jako posjećen, samim tim on će to na vrlo dobar, brz način da proda ili da realizuje svoju ideju. Dobri, šta smo rekli? Smo rekli oblasti sve. Rekli ste samo neke. Dakle, koliko mnogo na gostovanje, hvala što ste predstavili ovaj sajt vaš. Hvala na pozivu. Ostajemo u ovom domenu interneta. Pojavila se nova telefonska aplikacija. Dobrodošla. U naš program i da li smo dali publici, da li ste dali, odnosno vi odgovor na pitanje kako se to ženio Branislav. Vidim ih je odavde. Dakle, da li vas je to mnogo naljutilo drugo mesto kada ste bili vice šampioni i onda ste rekli sebi, e sad ćete da vidite. Verovatno je to upitno. Kako se vežba, kako se vodi računa o ishrani, dijeta, najrigoroznija i rezultat je zlato. Jeste, pa moj san...